Ja sam uvijek tako gledao na mene i mnoge svoje drugari i drugarice iz tog vremena, iz tog prvog vremena naše, na te naše srednjoškolske dane. Tako da, eto, to je ono što ćete sigurno ne gledati na tom mjestu. Dakle, to su prijatelji s kojima ćete se družiti celog života i uvijek tako posmatrite na njih. Pustite neke da budu bolji od vas u nečemu, vi ćete nečemu biti bolji, ali ćete najbolji biti kada budete zajedno, zato što kada spojite sve te svoje talente koje imate, doći ćete u jednu prednjivu situaciju, a to je da nećete zamerati manama svojih prijatelja. Ja znam da mlada ne voli sve talente, ja imam i simpatično mi je nešto što bi možda neko njemu okarakterisao kao manu, a to je zato žalno prijateljstvo i neka vam to, neka vam to u životu sigurno bude vodilja. To je ono opet vezano za život i ono što ćete ovdje da naučite. Ocene su, sve ocene su za đaka, ali ova stvar može da se oceni, ova stvar je to da se živi. A što se tiče pisanja, opet je to vezano za gimnaziju. Ja sam pisao osnovne škole, zato što sam se paralelno bavio i sportom i puno čitao. Prosto stigli u kući sam porodice, rođeni tata moja majka je stigli na večernje udanje u gradske biblioteke Stevan Sremac. Tako da ja sam odrasao u kući puno i knjiga. Tu su bili stripovi, bilo je puno tada video kaseta sa filmovima koji su snimljeni prema nekim knjigama, tako da sam ja kroz sve te moguće medije koji su bili oko mene na kraju završavao u književnosti. Tako da i sama ta potreba da pišem je krenula možda negdje tu na razmeđu između završetka osnovne škole i samog polaska u Sremac. Sremac jeste, evo čuli ste i mene koji sam pomenuo, ne bih bilo prošle reči uopšte o Sremacu Stankoviću i Branku Vinkoviću, ali jednostavno Sremac je uvek bio škola koja je važila za školu koja je iznedrila veliki broj vrlo talentovanih i kvalitetnih ljudi koji se bave književnošću i pisanjem reči. Tako da, mi zaista tu imamo odličnu tabelnu stazu, naša je samo da nastavimo da koračamo njom, kao što koračamo štetnim stazama Mladenija, koračamo u stazama koje su davali veliki svetski pisci fantastike, ali nikada nećemo da dozvolimo sebi da pomislimo da smo poput nekog od njih ili bolje od njih, naprotiv, već ćemo njih da gledamo kao prave uzore. Nažalost, čini mi se da možda nešto što je vama otežavajuća okolnost je upravo to da živite u vremenu u kojem nema previše pravih uzora, da se bar ne vidite toliko, možda je neko došlo do nekog čudno agresivnog. Ja mislim, ja neću reći ono da dođe vreme kad pametno da čuti kako bi dala pravologija, ako kada se obogati, vi siguran se nećete u ove dve druge kategorije biti nikad, vi ćete u ovoj prve i nemojte da čutite. Nikako nemojte da čutite, pričajte glas pametnih ljudi, mora da se čuje. Ja sam odavno da se taj moj glas čuje kroz spisnu reč. Nikad se nisam nazivao za žanr, ja za mene kažu da sam pisac epske fantastike, imam pojedina dela koja jesu, mogu da se svrstaju neki po žanru fantastike, ali nikako žanru epske fantastike. Eto, navešću primjer Stephena Kinga, koji je onako jedan od dražih pisaca. Kada su njemu rekli da je ovo pisac porada, on se čovjek iznervira i napisao tekst koji Šošenka i Zelenu liniju. Tako da, mislim, da je tako sjajan odgovor kroz pisanu reč, tako ću da se trudim i ja da radim pišući i za decu, i za mlade, i za ono koji se tako osjećaju, i čuju Petra Pana u sebi, negde, mislim da i ja i mladim slobodno mogu da kažem u njegove ime, imamo tog Petra Pana u sebi, mi smo se promenili uopšte iz tog vremena kad smo pohađali ovdje u školu i meni je dosta pisanje u tome dobro, bavim nekim interesantnim temama, tako da zbog toga mi je posebno drago je to da na jednom ovakvom događaju 140 godina ne da je da nije malo, nego je zaista mnogo. Oni koji su dobronamirni, oni će čestitati, oni koji su dobronamirni, neka budu te su uspešno koji će se biti iznenamirni, to ne možemo da promenimo. Ali zaista mi je jako drago da sam možda neki pozitivni iznenadio, zato što imamo s druge strane, kako reče i mladim, mi smo bili baš blistavi đaci, mi smo možda dali svoj maksimum, jesmo bežali